karijera je ogroman deo našeg života. Znači, mi u budnom stanju provedemo jako puno vremena na poslu. Da. I možda čak i najviše vremena provedemo na poslu na neki način, naročito u vreme kada gradimo karijeru, možda ostajemo i duže nego što treba i tako dalje. Tako da je meni nekako jako leži na srcu da pomognem ženama da napreduju u karijeri na način koji ih vodi u ono da budu zaista srećne. Ali nije lako biti ni nesrećan. Znači, potrebna ti je ista količina energije da budeš nesrećan i srećan. Samo da ti izabereš šta ćeš od toga. Da, u oba slučaja. To ti potpuno pravo. Podatak po kome čak 70% Evropljana ne voli posao koji radi. E sad, da li postoje neki egzaktni podaci koliko ljudi živi ispunjenim životom, tako da kažemo? Postoje neke studije koje kažu da nekih 80% ljudi u Evropi radi posao koji ne voli i zarađuju malo. Dobro. 80% u Evropi. Dobro. Onda kažu 5% ljudi rade posao koji ne vole, ali zarađuju puno. Da. I zato ga rade, zato što zarađuju puno. I postoji nekih 9% ljudi koji rade posao koji obožavaju, ali zarađuju malo. To su uglavnom učitelji, medicinske sestre. Da. Vole to, vole, yes. Rođene su za to, jednostavno uživaju u tome, ali zarađuju malo sa tim. I postoji 1% ljudi koji rade posao koji vole i zarađuju dovoljno da ne moraju da misle o novcu. To ne znači da su milijarderi ili milioneri, ali znači zarađuju dovoljno da ne moraju da misle o novcu. I ljudi uvijek misle da su potrebni neki milioni ili nešto, ali studije također koje možete naći na Google kažu da su najsrećniji ljudi koji zarađuju između 50 i 75 hiljada evra godišnje. Da preko toga su i nesrećniji, ispod toga su nesrećniji, ali tu su negde najsrećniji. Zlatna sredina. Da, kao ta neka sredina. Ne treba čovjeku milioni da bi bio, da može da ne misli o novcu, da može da pristojno živi. Tako da, to je vjerojatno taj jedan. Znači, ali po 5-6 hiljada eura mjesečno. Da, ali samo 1% u Evropi. 1% u Evropi. Mislim, ja osjećam da sam blagoslovena time, da sam među tih 1%, da stvarno imam posao koji obožavam, ali nije uvijek bilo tako. Nije uvijek dobro, tako. To je put kojim si išla bio, i došla si do toga da sada spadaš tako u taj 1%. Ali put, svačiji put je sličan. Moj put je bio da sam prvo radila posao koji ne volim za malo para, pa sam onda počela raditi posao koji volim, koji je bolje plaćen. Pa sam onda dala otkaz na tom poslu i došla u Srbiju da budem NLP trener i radila za Kikiriki za početku, ali mi srce bilo puno. Dok se to sad nije, da kažem, razvilo u nešto da ja ne moram više mislim o novcu, ali radim ono što obožavam i živim za to. E sad, kod Slavice, odnosno na tvom sajtu Slavice, postoje brojni zanimljivi primjeri, ali i testovi koji su mene posebno ovako zainteresovali. Da. Pošto moram priznati da sam od uvek po časopisima voljela da rešavam te testove, da zaokružujem i istražujem kom tipu ličnosti pripadam na određena pitanja. Tu je jedan zanimljiv test koji se tiče karijere. Taj jedan test za karijeru je stvarno, zato što karijera je ogroman deo našeg života. Znači, mi u budnom stanju provedemo jako puno vremena na poslu. Da. I možda čak i najviše vremena provedemo na poslu na neki način. Naročito u vreme kada gradimo karijeru, možda ostajemo i duže nego što treba i tako dalje. Tako da je meni nekako jako leži na srcu da pomognem ženama da napreduju u karijeri na način koji ih vodi u ono da budu zaista srećne i da budu onih 1%. I zato sam i napravila taj neki online program za unapređenje karijere gdje lako mogu žene koje imaju puno posla, koje nemaju puno vremena, imaju možda i decu kod kuće, i muža, i posao, i sve to. Zato smo napravili snimljene lekcije da one mogu, kada imaju malo vremena, možda se voze na posao, da puste, da slušaju na slušalice, da neko vreme koje imaju na pauzi, ne znam, kad peru suđe, kad nešto, kad kuvaju nešto, da mogu da slušaju i da onda mogu da odštampaju te vežbe i da urade neke vežbe. A sve se svodi na to da one zaista napreduju u karijeri u pravcu kome one žele. Znači, kao prvo da razmisle o vrednosti te karijere u koju uopšte ulažu u svoj život, da li ih ona vodi u pravcu u kome, da li ih vodi kao onome što one žele da postanu sa 50 ili 60 godina. I da onda se usmere u tom pravcu u kome stvarno žele,
da steknu samopouzdanje, da nauče kako da odu na razgovor za posao, uopšte kako da nađu posao koji žele da rade, kako da odu na razgovor tada za posao i da ga dobiju. Znači, bukvalno dobijaju tu konkretne savete šta da rade, kako na tom poslu da prikažu šta su uradili i kako, mislim da čak na YouTube ima jedna besplatna lekcija kako da brendiraju sebe tamo gde jesu. I to je korisno. Većina žena ne zna to. Muškarci su tu, oni klaparaju, oni su kao žene, rade i ćute, što su navikle još od malih nogu. Tako da ih tu učim kako da u stvari prikažu ono što rade, kako da se vidi ono što urade i da zbog toga napreduju, kako da one učestvuju u tome da se vidi šta rade i koliko su sposobne. Hoćemo da pogledamo sad taj test. Evo prvo pitanja. Kako se odnosite prema vremenu koje provodite na poslu? Pod jedan, tako da kažemo, za čas mi proleti radni dan i ne primetim da je vreme da idem kući. Nekad se udubim u posao pa mi brzo prođe vreme, a nekad jedva čekam kad ću kući. Ili treća opcija, svakog radnog dana odbrojava minute do polaska kući. Mislim, poprilično je jasno, ova treća opcija verujem da je česta kod mnogih. Nijedna nije pogodna. U sva tri slučaja žena ne voli taj posao, jel? U prvom je proleti vreme. Proleti vreme, što znači da ste zadovoljni poslom, prosto kad proleti dan. Dobro, mi sve tri smo onda saglasne da je naš odgovor pod jedan, je li tako? Pa, ovaj test je namenjen stvarno ženama da stvarno onako iskreno prema sebi budu, da vide gde su, šta su. Jer to vam je, coaching je u stvari nešto što je kao taksi. Taksi vas vodi sa tačke A na tačku B. I mi gledamo da naše klijente prevedemo brzo iz nekog sadašnjeg stanja u kome su manje više zadovoljne u neko željeno stanje, tamo gde žele da budu. I da bismo znali gde su... Ja to sad radim, samo da se javim. Pa jesno. Ja sam taj taksi. Test služi da sagledaju sadašnje stanje. Jer to je kao da ste negde kod nekog u gostima i zovete taksi. Onda se sjeti kao, ali ja ne znam gde sam. E, koja je adresa ovo, znaš? I onda, sad mi gledamo da one se shvate na kojoj su adresi. Dobro. Idemo na sledeće pitanje. Dakle, koliko često osjećate da ste pod stresom u toku tipične radne nedelje? Često sam pod stresom, čak i ujutru pre posla. Uglavnom sam opuštena i ne stresiram se, što bi naravno bilo idealno. I u nekim danima sam pod stresom, u nekim ne. Pa i ova treća opcija je da kažem, ok, naravno kada pričamo o poslu, mnogi poslovi podrazumevaju stresne situacije, nekad ne možemo pobeći od njih ili možemo, šta kaže NLP? Nije svaka užurbanost stres. Dobro. Mi samo tako to nazivamo, ali nije svaka užurbanost, nije svaka možda... da bude stres. Ali kako god ljudi osjećaju, treba to da popune. Mislim, ovaj test je besplatan, tako da ne mogu da odu na moj sajt, samo tako da je besplatno. Idemo dalje, da vidimo. Snežo, spremi se sad da nam daš odgovor. Koliko često vam se na vašem radnom mjestu ukazuje prilika da stičete nova znanja? Nikad firma u kojoj radim ne polaže mnogo u znanje zaposlenih. S vremena na vreme imam priliku da pohađam seminare ili svakodnevno stičem nova znanja i osjećam podršku nadređenih za razvoj učenje. Pa znaš šta, ovo treće je najpoželjnije kad su rađene istraživanja šta je ljudima najvažnijeg na radnom mjestu. Ispostavilo se da to nije visina plate, nego je pre svega mogućnost da nešto uče i da se usavršavaju i da na taj način i napreduju. Ne kaže, ne misli se sad ću postati odmah direktor. Naravno. Ali ljudima mnogo stimulativnije kada se njih ulaže. I ja sam zapravo kroz ovaj novinarski posao, zapravo sve dok nisam se odlučila da se malo kvalifikujem i za nešto drugo, stvarno pod tri imala te opcije. I jako je velika stvar kada te nadređeni podržavaju, pošto mnogo često se ljudi žale da ih rukovodioci ne poštuju, da ih na neki način mobinguju ili sputavaju. A to je zato što mislim da ti nadređeni treba da prođu edukacije iz NLP-a da bi znali kako treba se odnositi. O tome ćemo pričati. Idemo na sljedeće pitanje. Možemo sad ovo malo i brže da prođemo. Kada napravite grešku, da li dobijate koristan feedback od menadžera ili kolega i osjećate se ohrabrenim za učenje i razvoj? Ponekad dobijem koristan feedback, ali to nije redovna praksa. Ne, ovdje se greške ne prašta. I treća opcija, da, mnogo se ulaže u razvijanje kulture davanja korisnog feedbacka podršci kolegama u razvoju. Naravno, jasno je šta je ovdje poželjno. Ajmo da vidimo i sljedeće. Kod feedbacka je jako važno da ljudi razumeju da je to
da je to nešto što nije kritika njihove ličnosti, nego je samo reakcija na neko određeno ponašanje ili na neki određeni ishod. Najveći broj nas, pa sam ja čak možda i sama bila jedna od njih koja uopšte nisam umjela da primim feedback. Iz raznoraznih razloga sam mislila da to neko mene lično kritikuje. A to je kod vaspitanja. Kaže, nemojte kritikovati ličnost deteta, kritikujte njegovo ponašanje. Tako da shvatite feedback kao nešto što je korisno da uvidite kako drugi vide ono što vi radite. Mm-hmm. Ali problem je u tome što ljudi ne znaju da daju feedback. Nije samo da ne znaju da prime, nego ne znaju da daju. Tačno. Zato što mi u coachingu jako, jako jasno razlikujemo pohvalu, kritiku i feedback. Pohvala nije feedback. Kritika nije feedback. Feedback je nešto drugo. I zato to valja naučiti. Menadžerima jako teško pada to, zato što ne znaju feedback. Oni uče feedback, ali ga uče naopako. Ja sam to vidjela radeći u firmama da zaista uče naopako i naprave od toga smijurio. Teško je dati feedback ako ne znamo kako se daje feedback. I feedback je ključno naučiti kao roditelj, zato što kao roditelj isto smo zaduženi za razvoj nečiji kao i menadžer. I mi smo radili jedno naučno istraživanje sa ljudima koji su završili kod nas coaching. Postoje coaching kompetencije kao su slušanje, podrška, davanje feedbacka i postavljanje pitanja. To su 4 ključne kompetencije koje trebaju svakom čovjeku da nauči da sluša, da nauči da daje podršku onome koga voli, komu je važan, da mu da feedback i da ume da postavi pravo pitanje na pravi način. I menadžeri, mi smo to radili istraživanje sa ljudima koji su završili našu edukaciju kod i da vidimo šta im je lako. I svi su rekli da im je feedback bila najkorisnija veština koju su naučili. Da im je to mnogo koristilo, jer to je nešto što su najmanje znali da primene. Slušanje im je bilo super korisno i podrška i postavljanje pitanja, ali su svi bili nekako jednoglasni u tome, najviše njih je glasalo, da im je feedback napravio najveću razliku. Ovako, na primjer, uradili smo test i došli smo do zaključka da nismo zadovoljni tim nekim segmentom svog života, konkretno u ovom slučaju, na primjer, karijerom i svojim poslom. Šta je tvoj savjet za one koji prvi put prosto dolaze u kontakt sa ovim veštinama o kojima danas govorimo? Šta uraditi za sam početak? Ja bih, na primjer, stvarno savjetovala od srca da razmotre, da upišu ovaj online program koji ima snimljene te lekcije. Dobro. Košta samo mislim, možda bi glupo i sada da kažem, sve nebitno je, ali stvarno je, mislim, nešto što košta manje od nekih cipela. Da. I ljudima može mnogo više da doprinese. I da prosto onako sami za sebe istraže kako u stvari neka metodološka edukacija može njima uopšte da pomogne. Naravno, kasnije ako se zainteresuju, treba da idu na neku ozbiljniju edukaciju. Kao što je Snežana. Jeste, kao što je Snežana. Ali ovo je super prilika da se upoznaju sami sa sobom. Tamo bukvalno imaju te lekcije, sami stave slušalice, slušaju, urade, vežbe. Nije dovoljno, pozovu nekog kouča i odrade nekoliko koučina. Tako je, ali prvo da vide da li mi uopšte taj rad na sebi, da se uvere koliko njima taj rad na sebi uopšte znači, sami u toj jednoj, u tom jednom zaštićenom prostoru gdje ne moraju ništa ni sa kim da dele i gdje mogu sami da eksperimentišu. Jer to je super prilika, tako ne jedan online program je super prilika da uopšte vidim, čekaj, je li to nešto za mene ili nije? Hoću li ja ovo malo da radim na ovome ili ne, tako da mislim da je to super prilika stvarno. Dakle, fokus je na online treninzima, tako sad u ovom trenutku? Pa korona je sve to odvela na Zoom. Da. Fokus treba da bude uopšte na ličnom razvoju i na radu tome. Mi imamo te online programe koji su snimljeni i to je najlakše konzumirati za ljude. Ali za one koji se zainteresuju, imamo uživo programe koji se odvijaju preko Zoom platforme, ali su uživo u učionici, nisu, da kažem, tako organizovani da ljudi mogu da gledaju kad hoće. To su ozbiljne edukacije koje se dešavaju u real time, samo svako kod svoje kuće. Ali ovo je nešto što mogu da konzumiraju lako, što eto, nije zahtevno. Ja bih htjela da kažem da ljudi često prenebregavaju činjenicu da je možda ponekad potrebno da se i oni promene da bi došli do nekog cilja ili do nekog uspjeha i rezultata. Nego mi sve mislimo, pa ja sam takav, pa ja sam takva i sad čekaš da se svet prema tebi. Znači, to se ne dešava. Znači, lični razvoj ti omogućava da se promeniš. Da se promeniš na bolje i za sebe i za druge. Da se unaprediš. Da se unaprediš, tako je. Jer zato što u suštini
suštini, ja mislim da je jedino ishodište za srećan život. Znate šta, stvarno je teško biti srećan. Nemojte da se lažemo. Ali nije lako biti ni nesrećan. Znači, potrebna ti je ista količina energije da budeš nesrećan i srećan. Samo da ti izabereš šta ćeš od toga. Da, u oba slučaja... E, to ti potpuno bravo. Ali jedini način da stvarno budete srećni je lični razvoj. Znači, morate se razvijati i unapređivati i sebe i svoje odnose.